je to, jedno sveže jutro. Klasično, pijem sokić. Kao, aj šta ću prvo da radim? Moram da nahranim hlada. I onda, ispomio prsten sa prsta. Nisam to odmah vidjela. Tek kad je on krenuo da jede, sam vidjela. Ali bilo je kasno. Više nije bio u njegovim ustima. Bio je u želucu. Aaaa, sjaji se, fuj! Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Prošli video je bio makica, onako tužnjikav i depresivan, on kvara se kola, mi tugujemo, kukamo ovo ono. Ovaj video, ono, počnemo sa happy stvarima. Ovo smo videli na TikToku, delalo je prezabavno. Prva nagrada je 2222 dinara. Druga nagrada je 20.000 dinara. Treća nagrada i najteža nagrada je... Dođi, počitaj pred kamerom. Druga osoba mora da montira kajak. Ljudi, da vam dam malo konteksta. Šta sam ovdje napisao? U suštini ima jedan klip koji smo snimali još kad je bilo toplo napolju. Ja sam išao na kajak i onako dosadan klip. Ima puno snimka, jako teško se montira, ima više kamera, šta ne znam. Ja i Goca odlažemo taj klip maksimalno. Niko ne žele da ga montira, ni ja ni ona. Sam ja smršala. Smršala si, Goca, svi smo skontali. Thanks. Isto ja tako da uđe stomak. Da sam smršao. Da sam smršao. Sve na pola. Znate, dobila si i pare i klip, ne možda moći. Sve sam dobila, sve pare i klip. Ne. Pa daj. Ne, može, pobedila si. Pa daj. Ovo je utiša, naravno. Nije, daj mi sok. That's what I love. Nestle Crunch. To malo vas resetujem. Ed, Goc naravno dobila pare, što prvo želi da radi, da potiši te pare. Goc je imala odvijek veliki san, da... Da imam veliku jelku koja je okićena i da mi budemo Christmas vibe. Idemo sad da nabijemo vibe. Užasan sam, toliko sam ljudi gledam, da sam pored puta pročitao neka promonica auta, piše komplet pranje, ja sam pročitao komplet lepinje, kao komplet lepinje u BGM! A sa glavom pojel bi taj buz. Što? Oće ostaviti se ovim zvukom. Ne! Sad sam tako glavom djeno. A baš ćemo proći pored neka. Nisam... Šta? Baš ćemo proći pored neka. Ja vriču, ti ponadaš moje riječi na kameri. Što ne znam šta govoriš, pokušam da dešifrujem. Dobro, glup sam, šta fali ako sam glup? Šta fali? To sam vidjela i kad si pisao poruke, bo tako čitaš. Zato ne odem se da pisam, zašto je naš ja, kad kucam tekst, ja dodajem svoje emocije koje njegu prinesem kroz tekst. A što je sad ponavlja za mnom? Pa da bi razumio šta pričaš. I update, trenutno se gledam. You vibin? E, drago mi da je Miki dobio drugi posao, više nije bagerista. Trvo back na fanove, pa nema ga, otišao je, brate. Možda je odvezo bager. Možda je otišao preko grane, na Baustel da radi, bude bagerista. Bolje plaćan tamo, a? Nebitno je koliko godina imate, ovo će uvijek biti zanimljivo. Svako mora. A jedemo prvo. Perfetto. Pizza, po ceni.
Pa, ja sam bolje, 6 od 10. Ja sam uzao perfetto specijal. Ja i sad dajem 6. Nako, okej, okay. Za te novce je dobre. Fine su cene, fina i hrana. Nije ništa dugački. Meni inače uvijek bio san da učestvujem na emisiji Večera za 5, ali eto, živim sad taj život na YouTube-u. A mogli bi natati još... Mogli bi natati negde još 3 ljudi nam fali da snimamo tu emisiju. Oh my god, bring back Večera za 5. Ovaj obrok je bio tako nak preobilan. Činjenica je da je to bio jako loš izbor za predjelo, ali... Nije to bilo hrvatsko, da je bilo. Bilo i na hrvatskom. Ja sam pratio obe. Sjećam se kad jedan lik pravio testi se brate od pevca, to je bila omljena epizoda. Fuj. Nisi gledala tu epizodu? Ja ne mislio da je neki lik dao svima kečeve i onda bi on pobedio, razumiješ? The one I love for Christmas, there is just one thing I need and I don't care about the presents. Ljudi, oprostite se sa običnim sićem, stiže vlogmaš sića. Što nisi stavio skroz? Da, to ne mogu, to stavim cijelo. Ajde. Ja da hlad, brat. Dobro, Dar je dosta, je da vidim. Moram preko ušiju kao ti. Ah, na kovo da raste, brat. Hlad, bro. Prati moj glas, prati moj glas. Tu sam, prati moj glas. Prati glas, kurac, vrtiš se krut. O, moj smrad. Let's go, Christmas vibes, Christmas vibes. Christmas. Ja isto. Ajoj, šta je to? Ajoj! Ajoj! Ajoj, voz! Šta je bilo hladno? Evo njegova nova omiljena lopica. Ajoj, ajoj, beži, beži! Ne, slomila se voz. Šta će sad desiti, šta će sad desiti? Slomila se voz. Stavi ovako tu da gura po ovome. Ajoj, ajoj. Što je ovo krasava loptice? Aha, on nisi očekio. Da se slikamo? Ajde, dok on nije uništio sve. Prestani da jedeš igračke konje, jedan poješćeš voz. I onda, ispomio prsten sa prsta, nisam to odmah videla, tako kad je on krenuo da jede sam videla. A bilo je kasno. Hlad, ajde požuri, požuri, hlad. Pupuj hlad, ajde. Da ću to da uradim. Neću još, neću još. Just poop, man. Just poop. Pipi, pupu. E sad, ako ne pupuješ sada, znači ja ne znam. E, ovde, ovde. I kako je lepo. Why are you always in the mood? Just poop. U, nećemo ovde, ovde ljudi treniraju, ajmo dalje. You can do it. E, ovdje znam da voliš da pukaš. Joj, namješta se, namješta se.
Namešta se. Hlad. Fuj. Goc, ponovi mi šta si mi sad rekla. Ja nisam znala ti kažem do sada i sad sam ga pratila i lik je pupolo i prst viri iz govore. Ja ću doći da te snijam. Ja ne vodim prsten. Ti ne znaš koliko se ja žrtvo za taj prsten. Kako sam priču napravio za njega i on završi u govnima. Goca, ovo je naš kraj. Dario. Ovo je užasno. U svet papira. S kim si ja verio? Ja sam iza svakve stvari dešavaju samo u filmovima. Aaaa, sjaji se, fuj! Zašto ja? Ja sam ženska. Šta si ti žena? Pa uvijek mu kupiš pupu pipu. Pa znam, ovo moraš da kopaš po tome, razumeš. Ajde, Dario, molim. Hlad, konju jen. Nije on kriv. Prepolavio sam na pola. Ali tvrd prsten. On bar kako on ovo isra. Plan je, idemo po tuši, stavit ću ovojicu da raskvasim. I kako ćeš onda očistiš hemijski? Ma, to staviš u vrelu vodu, malo deterđenta. Ja mi nije jasno zašto sam ja ovo uradio. Dario! Ne, stani! A Dario nije ovo znao. Uf, okej, okay, ljudi, slušajte ovo. Ja sam mislila jedan prank, gledajte se prvo ovo. A stani, hvala. Da. Imam dva prstena. Kupila sam prsten kod Kineza, Dario ne zna, sad će da ga stavim u Hladovu pup i onda ću da zovem Darija i reći ću mu da je Hlad pojeo prsten moj, veranički, da ga je sad iskakio, da ja ne mogu da ga izvedim iz pupa. O ne, prsten sam vidjela da je u govancetu Hladovom, ne. Šalim se, moram stavim prsten stvarno. Fuj. Ovo mi neće snimati zašto je odvratno, odvratno je. Fuj. Izgleda užasno, naježila sam se, brate. To nije moj prsten, kupila sam fake kod Kineza. Kupila sam fake prsten. Nisi. Jesam, evo moj ovdje. Evo ga, to je moj prsten. Znaš njegovog ono bez ikakvog razloga. Ovo je dobar prsten, kakav je ovo prsten? Pa to je 200 dinara. Natrala skjera da pojede prsten 200. Nisam, da sam ja stavila govno. A sta? Ne smrdi, ali nije ću ovom rukom ništa. Ništa da radi. Hlad, šta si radio? Šta si radio? Why are you always in the mood? Just a prank, bro. Beži s tim. Vratiš za ovo. Plaćaš mi za ovo.